Flašice sa slatkišima. Izazov! Mnogo malih flašica. Pogledajte ih. Možemo pustiti muziku. Skinimo poklopce. Mnogo duginih boja. Žuta od ananasa. Crvena od jagode. Disko slatkiš. Živeli! Uhvati. Hajde, hvataj! Roza. Žuta. Zelena. Žuta. Crvena. Ljubičasta. Dodajmo u flašice sa slatkišima. Ukusno! Ukusno. Hajde da napravimo naš koktel od duginih boja sa slatkišima. Fuj, toliko muva! Kamen, papir, makaze! O ne, ne ja! Ti ćeš da probaš! Još! Ukusno! O ne, ne može biti! Najveća veličina! Wow! Jestivi vrh! Wow! To je žele! Baš je slatko! Pahulje od duge! Izgleda ukusno! Ukus pomoranđe sa pahuljama! Sketavi slatkiš! Da li čuješ? Wow! Živeli! O ne! Postajem plav! Ćao! Ćao!